tako i pomeram ono veće sa dva prsta. Da. Lankama. Evo lepo ulasa jedino. Taman išlo sve kako treba. Ajde, za sada kritike za one koji glasaju za njih. Gde sam stao ja? Da, da. Okej, okay, može, idemo. Ne, molim. Aha, dobro, čekamo molkete. Ne viči. Šta? A ništa, ovo ćemo, ajde. Što sve? Dobro večer, dobrodošli u još jedno... Šta? Ja zaboravio da nema ponavljanja. Dobro večer, dobrodošli u još jedno centralno pitanje. A, dobro. Ovde sada idemo na sledeću stranku. Vratit ću je na mesto i onda ću ništa, odmah ćemo sve do sad. Evo Marijane. Evo ga. Jel u redu? Okej, okay, ajde idemo. Baš. Pa nadam se da je okej. Okay. Idemo prvo na... Dobro. Dobro, ovo je dobro, ovo će... Čekaj, vratit ću, dobro. Stvarno, nekad se zanesem, pa zato. Dobro. Neću, babo, neću. E, Džimrija.